Evo malo da se vidi i po nevremenu kako vozim. Znači, pljusnulo je samo tako. Znači smo u gradiću koji se zove Kiškun Kalsa ili neko mesto, selo, šta god da je. Znači napolju pada, razvaljuje. Baš se spustilo. Znači, usporili smo maksimalno i vodimo kolonu kao na svadbi. Ali dobro, šta da se radi, bolje tako. Evo ga čika sa bicikla, entuzijasta. Čitav potok, šta je ovo, ljudi, ovo je neverovatno. Malo smo se zaneli stvarno. Još uvek je naseljeno mesto. Dobro je, malo je stala ova kišica. Pada kao što je padala.
i nema da ovako je nema munja onih i gromova. I ovo je jedna od onih loših deonica, sam čovjek loši. Da, moram isto nešto da vam kažem, ljudi. Znači, sad stvarno vozim najlepši teret do sad. Vozim dečje igračke. Bio sam u toj nekoj fabrici igračaka. I moram da priznam da mi je bilo lepo. Kakvi sve igračke, ne. Mislio sam da su ono Kinezi, ali ne, Mađari ih prave. Ima nekih raznoraznih kućica, penjalica, tobogana, čuda, raznorazni, kockica, ovakvih, onakvih, ludilo. Tako da smanjimo malo kriseljke. Jel ovde, tako reći, i nema kišice. Malo nešto. Čekaj, gde ćeš, zemljač? Gde ćeš? Ovdje je Smederevac. Evo, ovo je nekad bio karting staza, ovdje je nekad bila. Ali sad više nije. Od karting staze ostao samo restoran.